budući predsjednik Srbije Miroslav Lajčak. Poštovani prijatelji, možete tek zamisliti koliko je, posle svega ovoga što smo pre mene čuli, sada meni tek teško da vam nešto kažem što bi bilo novo, što bi vas dodatno uverilo da je ovo što mi danas pokušavamo da radimo, iako to vama možda na prvi pogled zvuči pomalo sizifovski. Dakle, da danas, 2015. godine, posle 25 godina višestranačja u Srbiji, posle svih poraza koje smo doživjeli do sada, iz dana u dan, iz dana u dan, poraz za porazom, poraz za porazom. Dakle, koliko je sizifovski danas teško pojaviti se u jednom Srbobranu, koje, kao što je moj prijatelj Aleksandar Đorđev rekao, nosi najličnije ime u našoj zemlji. Pojaviti se u Srbobranu i vama, kao ljudima, danas reći da, ima nade, da, ovo može drugačije, da, ovaj grad, ova država mogu da žive mnogo bolje samo ukoliko mi budemo promenili način razmišljanja. A verujte mi, da samo ukoliko budemo za trenutak stali, porazmislili zašto smo danas ovde gde jesmo i da li mi želimo da budemo danas ovde gde jesmo i da živimo ovako kako živimo. Ako dakle za trenutak budemo stali i razmislili, shvatit ćemo da je upravo jedina šansa ove zemlje, jedina šansa ovoga naroda da konačno na političku scenu, da konačno na vlast dovedu nove i mlade ljude. Ljude koji se do sada ni sa čim nisu kompromitovali. Ljude koji su za vreme onih turovnih 90. godina kada su mnogi izdavali ovu zemlju. Ljude koji su za vreme 2000. godina kada su rasprodavali imovinu, kada su prodavali fabrike za 3 evra, kada su milion ljudi u Srbiji ostavili bez posla. Ljude koji su za sve te vreme stasavali, učili i ovde ostali da zasnuju svoje porodice, samo ako budemo izabrali takve ljude, samo ukoliko takvi ljudi konačno budu preuzeli odgovornost za ovu zemlju, imat ćemo šansu i nada će biti realna. Pa mi smo večeras došli vama upravo to da poručimo. Ja sam predvodnik nove političke generacije. I upravo to što me vi ne poznajete ili poznajete me slabo, što niste imali prilike da me viđate svih ovih godina unazad, što vam do sada nisam obećavao niti 1000 evra za akcije, nisam vam obećavao granice na Ogulinu, Karlobagu i Virovitici, nisam vam obećavao bolji život za 2 godine, nisam vam obećavao i nisam vas lagao. Mislim da je to možda danas i moja najveća prednost, iako u ovom prvom momentu ne znači ništa. Ali činjenica da sam kao čovek, najmlađi politički lider u ovoj zemlji, uspeo da postignem dogovor sa najstarijim političkim liderom u ovoj državi, Zakarijem Trnavčevićem. Čini mi se da već govori makar malo u prilog toga da imam šta da kažem i šta da uradim. Jer pogledajte porodice naše. Pa danas sve više ne razgovaraju unuk sa dedom sem kad dođe penzija. A ja sam uspio da se politički dogovorim sa čovekom koji zaista može da mi bude deda 3 puta stariji od mene. Ja sam politički uspio da se dogovorim i sa ljudima sa kojima se ne slažem u potpunosti. Pomenuti gospodin Miodrag Isakov, čovek koji je bio potpredsednik vlade u doba Zorana Đinđića, vlade sa kojim se ja duboko, intimno nisam slagao gotovo uopšte. Ali znajući da je Srbiji danas ključno neophodan dogovor, ključno potrebno pomirenje, ključno potrebna saradnja svih nas, bio sam spreman da se dogovorim, da potpišem sporazum, da nađemo zajednički jezik i da pokažemo da je u 21. veku jedino saradnja ono što će uspeti da ovaj narod i ovu državu izvuči iz problema u kome se nalazi.